gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Magazini na kanalu televizije Pink. Izreka kaže da voljena žena nikada ne stari. A opet ima i ona koja kaže da muškarci stare kao vino, a da žene stare kao mleko. Jasno vam je o čemu je reč. A moje pitanje za gošće glasi ovako. Koliko vrednost jedne žene zaista određuje i njen izgled, i njena mladalačka energija, i njene godine? I zbog čega su, recimo, estradne pevačice na ovim prostorima oduvek slovile za najfatalnije zavodnice? Evo koje će dame danas o tome da pričaju. Na energiju je zavide i mnogo mlađe koleginice. Vera Matović, Ne dam ti da ostariš, peva Zorana Pavić. Svaka bora ima svoj značaj, kaže Cakana. Razbila sam ogledalo jer ima lažnu sliku stvara, kaže Ćana. I ja sam žena zmaj, peva Zlata Petrović. Izvolite, dame. Ćano, Ćano, ovuda, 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 znate već. Tako je rekla da ide lepo. Dobar dan, devojke. Dobar dan. Devojke. Kako ste, devojke? Hvala, devojko. Hvala, devojko. E, izvinite, izvinite, ste prisutne? Prisutne. Prisutne, dobro. Pričamo o kafiću. E, ovako, moram prvo da pozovem publiku na portal www.sanjamarinković.rs, sve ono što su moje gošće pričale, a ja nisam stigla da emitujem za ovih 90 minuta. Moći ćete da gledate u toj rubrici na portalu. Publika odlično zna s kim će da ima posla. Pričale ste već u ovoj emisiji na mnoge teme, a i na drugim televizijama. I ja sam zato imala jednu ideju da vam postavim neka pitanja koje publika poželala da čuje. Vrlo su duhovita, kratka i slatka, pošto sam ja najavila da ćete vi biti gošće. Da li da ti verujemo da je to publika poželjala? Možete slobodno. Pa evo, vi ćete da prosinite same, hoćete? Da li ja imam ovakav karakter, pitanja u mom životu za vas? 60 sekundi kreće štoperica i bitno je da to brže odgovarate. Znači, nema mnogo razmišljenja. Jeste spremne? Klik. Može? Evo, kad krene štoperica, ja krećem. Od Ćano, od vas, od tebe. Najsramotniji moment na poslu koji si doživala? Kada sam pala na bini. Pala na bini, dobro. Kad si poslednji put sebi rekla bravo? Kada nisam pala. Jutro. Jutro, zašto? Da, pa ustala sam. Koja bi glumica glumila tebe u filmu o tvom životu? Megrajam. Megrajam? Kakvog ukusa bi bila da si sladoled? Pa lepa, ne bi bila glupost, nego bi bilo ukusno. Vanila. Pa koji ukus? U životu se najviše kajem zbog čega, Vera, brzo. Ne znam. Nema ništa, nema kajanja. Nema kajanja. Da li se češće odvaraju mlađi ili stari muškarci Ćano? Pa i muž mi je 5 godina mlađi, tako da. Šta ti je najbuntovnije što si uradila kao tinejdžerka? Ja od mnogo dugačka priča. Krala, ljubila se... Pa ne, pila sam neke pirule... Za spavanje? Muškarac iz javnog života koji je bio potajno zaljubljen. Izvini, nisam te čula zbog pirula. Muškarac iz javnog života u koga si bila potajno zaljubljena, izvini. Iz javnog života u koga si... Brzo. E sad ide njegova slika. Čekaj, čekaj, aha. Steve McQueen. Daj nekog Srbina, bre, vidi ova. Pa on je srpskog porekla. Ljubiša Samardžić, pa dobro. Da li bi lakše podnela život bez ljubavi ili život bez strasti? Mrtva trka. Pa bez ljubavi. Bez ljubavi. S kojim likom iz crtanog filmova bi otišla na večeru, Vera? Tatar Dač. Evo ga. Evo, kazala mi Cakana. Pa on je duhovit. Da, da, da. On i ja bi se sastali, baš pričali kao... Ti Patak Dača. Eto. Svašta saznala o vama za 60 sekundi. Nisu reći, odnosno pitanja od publika. Misliš da sam ja ovo sama sastavljala? Ne, ti nisi nimalo duhovita, pa ne znaš ništa. Dobro, dobro, dobro. To je tvoj plus. Nedavno sam pročitala jednu... Sad si nas preznojila. Jel da? E, neka, neka. Nedavno sam pročitala jednu od kolumni koje piše spisateljica Mirjana Bobić-Mojsilović, koja je između ostalog davno još o tome pisala, a to je da u ovoj zemlji je sve preko 40 ravno katastrofi. Bilo da je reč o godinama ili o broju cipela. Slažete se. Koliko vrednost jedne žene zaista određuje njen izgled? A vi toliko godina ste na listama najfatalnijih žena, najvećih zavodnica, najlepših pevačica, najuspešnijih. I mislim da bolje gošće za ovu temu nisam izabrala. Se slažete? Bolje nisam izabrala. I mi se slažemo. Rekla je...
je Cakana i starije. E, pa sad, Cakana, ti o sebi, molim te. Ja ću umreti. Koliko vrednost jedne žene zaista određuje njen izgled? Šta ste shvatili za sve ove godine? Ćano, evo, tebe gledam. Pa dobro, nije da nije bitno, ali mislim da nije presudno. Nije presudno. Ta neka harizma i taj šarm i ta duhovitost je nekako spoj, mora da bude spoj. Da, šta su za tebe svojevremeno govorili? Kako je visoka, kako je krupna, kako... Nekad sam bila samo visoka. Ali iskreno, mi smo na ti, moram da kažem publici, ali iskreno ti sada meni bolje izgledaš nego onda kad si bila, što kažem, u vrhuncu. Kad si bila samo visoka. Pa ja tako nešto mislim, tako da nemam nameru da smršam. Komentarisali smo ona. Ne mislim samo to, nego energija i kosa ti divna. Kako je plava kosa, lepo stoji. Pa je, s godinama čovjek uči, s godinama se negde i tražiš, i u stilu, i u nekako, ne znam nije. I valjda ove godine, ove zrelije su mirnije, znaš, one su... One mladalačke godine su burne, mnogo i mnogo. I nekako si onda bila kruća, čini mi se, i malo više uobražena i nekako gordija. Pa možda sam tako delovala jer sam bila nesigurna. E, to će biti. A sad sam ovako negde stabilna, potpuno stabilna. I verovatno odajem onda i neki drugi utisak. Pristupačnija nekako, da, da, da. Dobro, imate odgovor na ovo pitanje. Koliko izgled jedne žene utiče na njenu vrednost? Ja sam sigurna da je energija mnogo važna. Samo to važno. Znači, pročitala sam, spremajući se za ovu emisiju... Za ovu konferenciju ovde. Disertaciju. Ovo je konferencija o lepoti. Konferencija za štampu i to. Pa je jedna pametna žena rekla, otprilike da godine ne znače ništa zato što ne broje energiju. Zato što ima baka sa 20 godina, i sa 40 godina devojčica. To je živa istina. Znači, energija, karizma i to neko ludilo koje neko nosi, to ne prate godine. Pa vaš pet ovde imate svaka neku dozu tog što si sad izgovorila. Pa da, baš ludila. Ludila, rekla to. I ti si jedna od nas. I ja sam jedna od ludila. Od nas. I ti si jedna od ludila. Moguće, da. Pouzdanje je jedna od karakteristika za... Za tu vrednost. Pa jes. Prema vremenu, kako nam vreme donosi i tako. Znaš kako kaže, svako vreme ima svoje breme. Pa i mi isto. Bile nam frizure drugačije. Ja bila kao Tina Turner, pa sam neku palmu nosila na glavi. Pa su, to je bila interesantno. Sad si prilično svemena. Sad sam normalna. E, čekaj sada. Oduvek su najatraktivnije i najfatalnije na ovim prostorima, a inače u čitavom svetu, ali da se sad fokusiramo na ovaj naš region, bive pevačice. A pre svega pevačice narodne muzike. One su uvek bile predmet požude i muškaraca i žene su ih kopirale i divile su im se. Zbog čega srpske pevačice od uvek slove za fatalne zavodnice? Ja tu svake sezone jednu sličnu temu napravim. Da mi kažete vaš stav, pošto ste vi uvek bile na tim listama najfatalnijih. Zlato, gledam u tebe. Fatalna Zlata. Jeste, pa jesi Zlato. A znaš šta moje neko mišljenje je? Izloženi smo negde javnosti. Dobro. I samim tim... Ma imaš nešto, neku, mora da imate nešto. Pa dobro, pa ne možemo ni da budemo tu ako nemamo nešto, neki X faktor, nešto. Znači, za mene ne postoji ružna žena, ne postoji ružan čovek, ali jednostavno ta karizma i ta neka nešto te privlači, energija, ni sam ne znaš zašto nekog voliš. I upravo mi smo tu negde izloženi javnosti i naravno da svi ljudi negde požele više pevačicu, ne znam, od ne znam koliko lepih drugih žena, a mali milion lepih i zgodnih žena. Uzeti za druge, ja samo fokus pevačice. Ne, ali hoću da kažem... Mogu ja na Zlatu da se nadaveš? Osjeća na tebe. I ona će na mene. Zato što je o njoj reč. Ona je jednom, ona će se setiti, pitali su je nešto baš na tu temu, koliko je ona vatra, strasna i kako važi za tu vatrenu ženu. Ona rekla, pa ja ne znam, nije to ništa specijalno, je li tako? Pa ne, da. Ali to, u stvari, vatra žena zaista i kaže koja je ličnost, koja sa tim nemaše i koja nije bitno da ostavi utisak, nego to radi tako je nekako izađe. Spontano, da. Pa naravno, naravno, to neko drugi vidi. To mora neko da primeti kod nas. A mnogo put... Ali ako mi forsiramo non-stop nešto, onda znači to nije to. To nije to. Dobro, dobro. E, ovo je suština.
Pa evo, ja sam rekla za sve vas. Sve ima da tu dozu fatalnosti. Sada sve ima da se ima. Čana, šta si želela? Pa htela sam da kažem da mnogo puta žene nisu ni svesne kako zrače i koga privlače. Prosto nisi u tom filmu da vidiš sebe tako kako te drugi vide. Ima tu i one druge strane. Kada ti nečim nisi zadovoljan, sve mi zajedno ovde koliko nas ima, uvek imamo neki problem koji možda niko živ ne vidi osim nas. A isto tako, neko drugi vidi mnogo više ono što možda mi ne vidimo kod sebe. Da, da, ali moram samo da kažem publici da ja skoro pred emisiju nisam imala pet žena koje su se luđe zabavljale dok su se spremale za ovu emisiju. Nego vas pet. Odsustvo sujete, odsustvo ljubomore, to je vriska kad ste shvatile da ste zajedno u emisiji. Neko je znao, neko nije. Dakle, vi ste toliko bile opuštene. Kako je to moguće? Jer stalno slovi ono da se žena je ženi najveći vug, da se žene stalno između sebe takmiče, da je to na estradi nekako recept za uspeh, da uvek budeš zavidan. A mi smo sve ostvarene žene. Nije samo to. Pusti ti to. Ima ostvarenih žena koje opet nešto tupe. Nadovezeću se. Sad ja na tebe. Ja sam toliko bila srećna kad sam bila. Evo, recimo, odakle ta količina lakoće življenja u vama da dođete subota popodne? Svi se žale kako je težak dan, kako je vrućina, kako su teško ustale, kako nije ni do čega. A vi došle ovde neverovatne energije. Pa to je stvar senzibiliteta i prirode. Znači, Verka je meni poslala sliku i rekla, Maco, jesi ovo ti, ja sam preponosna. Bravo! Ali to je živa istina i želela sam da kažem. I ustani da ti publika vidi. Ovo je prilika. Bravo! Bravo! Sve si Tanja i Tanja. Ne, ali ono me stalno, osjećam se malo kao mladi majmun, ali opet mladi. Ne, to je fascinantno. Opet mladi majmun. Odakle energija? Čak je Zorana da kažu i kolegi mi to nismo. Možda je naš posao tome doprinosi, jer smo okruženi uvek ljudima, energijom i mladim ljudima i uvek smo nekako u spidu. Znaš, ono, subota, aha, treba... Znaš, ništa nam ne predstavlja. Ovo je sad za nas odmor. Mi smo sada na godišnjem odmoru. E, bravo, to sam tela da čujem. Ali postoji još jedan moment. Ja stvarno mislim i da je jako korisno, prevashodno se obraćam ženama, da znaju jednu jako važnu stvar. Da sve mi, uključujući i Sanju i sve nas, imamo određene probleme. Znači, uvek se plasira samo ono lepo, rado života, Hollywood. Ja volim da optimizam ide za ove. A to nije tako. To nije tako. Opustite se i mi imamo probleme. Izvini, ovde miriše rakija u studiju, vama ili samo meni? Miriše, ja sam primetila malo pre, baš sam pitala Zoranu. Svi sam primetila! To je ta lakoća življenja. Gde je ta plaša? Pa donesite Amazona. Ja ništa ne osjećam. Ja isto ne znam odakle to. Ovo je prilika. Čekaj, godine za nekog znače... Slušajte. Miše, muše na vino. Izvinite. Godine za nekog znače starost, a za nekog znače mudrost. Šta godine znače za vas? Mudrost. Vera? Mudrost. Mudrost. Da. Ne osjećamo se. Godine ne treba brojati, njih treba ostaviti iza sebe. Šta, koga briga, koliko nas, četiri, pet, šest imamo? Milion. Znači, mi ako se neko pita, milion. Tako je. Mi smo all right. Ne mora, moramo... Šta smo mi, Verka? All right. All right, all right. E, ovo je like. All right, all right. Mi smo all right. Tako je. All right. Jeste, ne, žalim se ja. Ja sam, na primjer, skroz all right. To će biti light motiv ove emisije. Dobro, shvatila sam. Shvatila sam i sve imate vjerojatno isti stav kao što ima Vera. Ali žene danas mnogo veruju i od uvek su verovale da će im atraktivnost i lepota mnogo pomoći i u karijeri, i u životu, i u ljubavi. Mnogo istraživanja to potvrđuju. Kada vam je ta doza atraktivnosti i ta doza lepote i zavodljivosti zaista pomogla u životu, a kada odmogla? Ili imate neke primere? Pa nije nam nikada odmogla. E, pa to je pitanje. Kad nam dođe majstor u kuću i onda, znaš, ono... Pa nam šraf košta 800 dinara. Tako je. Mislim, šalim se, naravno. Ali, Bože moj, ako si ti normalan čovek i kako ne računaš da samo lepotom trebaš da završiš sve u životu,
mislim da to nije to. Ne radi se samo lepota. Ja isto mislim. Nije samo lepota u pitanju. Kad vam je privlačnost pomogla, kada odmogla? To što ste uvek slovile za fatalne na neki način. Pa da, ali nije reč o lepoti. Ma to je, sad sam ja tako uprostila. Ako je ta lepota prazna, ako nema šarma, harizme, energije, čak i taj majstor kad ti dođe, ja imam te neke situacije kada sam zvala majstora... Družiš se s majstorom. Da, da, da. Pa da, oni su simpatični. Samo da se dugo ne zadrže, ne mogu majstora dugo. Uglavnom, imam situacije... Nek smo rekli. Kada sam, evo da podelim sa gledalištem, dobila sam od svog druga, odnosno od njegove majke koja se zove Zorana, dobila sam lampu sa slovom Z. I ljudi, ja sam menjala sijalice do beskraja jer ta lampa nije radila. I pozvala sam električara, vrlo simpatičnog. On je konstatovao da sam ja drugu lampu uključila u struju. Ja je promenila tri sijalice. Ma da, ja sam bila isti. A ja ovo nisam nikad čula. Bože, zemlje otvori. Ja imam lepšu priču. Ja, Bože, Zorana, drugu lampu sam u struju. Čekaj, ja imam za tebe lepšu. Ona uvijek ima neke šizofrene. Ja imam za Zoranu lepšu priču. Koju? Za onu rernu? Da. Jasna, pričala. Pričala je za rernu. Za sir. Za sir. Strašno. Za koji sam sir? Kako sir? Kad si stavila sir, onaj... A da, da, da. Šta si rada sa sirom brzo sam? Jednom našem kreatoru. Pa evo reći ću, Saša Vintiš mi je sada radio styling. I ja sad pokojni Minimax. Idem kod njega u emisiju za dva dana, a Saša je imao varijantu da uvek u poslednjim sekundama stiže kaljina, ulaziš u emisiju i on ti je navlačio otprilike tako. Mislim, dobro, dobro. I uglavnom, ja kao, evo, spremila sam večera, dođi samo, donesi haljinu. I on doneo haljinu, lepo haljinu, okej. I dešava se sledeća situacija, ja kažem, sad ću da naručim večeru, jer sam ga tako i namamila. On kaže, ne, ne, spremi ti nešto. Sendviče. Ja spremim vruće sendviče, odnosno tople, i zaboravim da izvadim iz onih... Čekaj, onaj... Celofan, ne? Da, celofan. I on kaže ovako, davi se čovek. I kaže, pa sestra slatka, bolje da mi kaže da ti se ne sviđa haljina nego da me udaviš. Znači, ali preživao je. Ti si sendviče pravila sa sve onim celofanom. Da, ne jedan, samo mi jedan zamako. Nekako je bilo slepljeno. Jo, ne, ne, Zorana, šou! Sanja, apropo ove priče, putujemo nas dve u neku emisiju i nešto ja njoj kažem, ja što sam našla neki dobar recept, ona kaže, meni priča, kod mene je milje u rerni. Da, moja rođena sestra tamo rekla, kod nje je milje u rerni. Jasno, jasno, dobro. Ali to nije poenta. Poenta je, evo ja ću sad da stavim drugo pitanje. Kada ste se vi u životu najbolje osjećale, najlepše izgledale, imale najviše energije? Kada? Porećemo i sada možda. I sada, dobro. Ja mogu lično za sebe kažem sada. Sada, Vera, zaista. Ja nikad ne mogu da pričam o prošlosti. Ne volim mnogo da pričam o prošlosti iz razloga što to je prošlo. I meni treba budućnost. Šta me briga šta je bilo iza nas. Bilo nam je lepo. Kažu da su najzajedno. To smo videli. To smo videli. Hajde vidimo šta će da nam bude sada. Moj odgovor ne važi šta je sada. Sada, jasno, jasno. E, izbacite u montaži, iako ste... Ja izbacujem, ja izbacujem. Zlato, kad? Pa naravno da kada sam imala 30 godina. To je negde normalno. Ali, što kaže Veverka, ja sada živim najlepše. Zašto? Jer ja sada mogu sebi da priuštim svoje vreme onako kako meni odgovara. Bravo, Zlato. Da. A pre to nisam mogla. Bila sam svačija, samo ne svoja. Bravo, bravo, bravo. Bravo, Zlato. Baš si lepo ovo rekla. Ali stvarno je to istina za svakoga. Istina za svakoga, tačno. Da ništa, kad ste u nekim mladim godinama, mislite da možete sve, a nemate ni malo mudrosti u životu, ali sad, kažem, sa ove vremenske distance, mnogo toga bi promenila. Jasno, rekla si. Ali mnogo toga ja ne bih takla u svom životu. I nekako kad bi mi ostalo ovo sve, ova mudrost i ovo sve što sam doživjela, pa nekako da to, ako bih mogla nekako... Ne bi bilo interesantno. Ne, pa bilo bi mi, kako mi ne bi bilo interesantno, onda bih bila ono što želim da bude. Da, sam. Ali znaš kako kažu, otprilike da, u stvari, hoću da kažem da sam najlepši kompliment dobila. Od mene. Od Sakana, sigurno. To ćemo za kraj emisije da ostavimo, jer je fantastično.
I od mene poslao sam ti najlepšu sliku. Jes, ali ja sam to rekla. Čekajte, ajde, nastavi. Sa Kosova tamo. Rekla sam. Predivno. Da, ona sa Kosova. Šalim se, ajde. Kada su mog brata na mom koncertu pitali kako vam sad izgleda Zorana, nije reč o fizičkom momentu. A on je rekao, meni je ona u stvari sad najlepša, posle svih stvari koje su se dogodile. I to je u stvari suština. I meni ste vi sada najlepše. Da, da. Ali ja sad ne pričam, znaš, o fizičkom momentu. Sve ono što preživi žena, pa ono što mudri ljudi kažu, kada si u nekim zrelim godinama, nešto znaš šta hoćeš, nego znaš šta nećeš. I bravo. I to je jako važno, što znaš šta nećeš. I onda sve ono što se dogodilo, ostavi ta neka patina i to nešto da u stvari tu neku lepotu. Ja moram da kažem publici da svaka od vas ima jednu epizodu vrlo bolnu u svom životu, ne jednu nego više. Čak ima i zdravstvenih problema i tekako koja je prošla. Ćano, između ostalog, ti čini mi se da si imala najtežu priču kada je reč o bolestima i uspela si to da pobediš i evo sada sa svom tom energijom. Zato kažem da mi je sad najlepša. Ja se uvek takvim ženama divim, da. Ove, reč je o tumoru dojke, je li tako? Da, da, da. Da, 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 to je bila 2013. godina i to je najteža godina u mom životu, apsolutno. Ali, znaš ono, što te ne slomi, to te ojača. Jeste, svaka čast, stvarno na toj energiji. Jer mnoge žene bi verovatno život u tom trenutku uzele kao konačan. Pa znaš ono, milion bolesti ima na ovoj zemlji, ali samo se za jednu kaže ono najgore. I kad čuješ ono najgore, ali ja to nisam tako doživjela. Ali sećam se tvojih priča, da si ti rekla da je u tim najtežim trenucima si se ti trudila da ostaneš i fatalna i atraktivna, je li to tačno? Pa, neverovatna stvar. Ja, recimo, sad mogu bez šminke da izađem bez problema, da odem u trgovinu. Tad, posle operacije, ja sam imala takvu nenaslušnu potrebu da ja se našminkam sa sve drenovima sa strane, znaš, ono, i dođem tamo da napravijem na šta god. I ova me žena gleda, kaže, tebe treba ovde držati za primjer kao pozitiv. Ja kažem, znaš šta, ja hoću sebi, ja, da se sebi sviđam. Uopšte me ne interesuje okolina, sebi. A ja, kad se našminkam, onda smatra sebe onom istom, starom, znaš. A ovako, ja o tome ne razmišljam sad, ali tad sam razmišljala. Divna priča. Kako kažu, da se najgore osjećaš... Najlepše izgledaš kad se najgore osjećaš. E, tako. Tako. Da, bravo, bravo. I ima još jedan moment, to je ono kada si, ne daj Bože, pala s mosta, mislim, i to sam čitala. A da, imala sam ja tih događaja. Pala s mosta, žena je dva ostala živa. Šta vam dešavalo? Pa to je neverovatna priča. Da, bazi, mislim, ja sam se za medalju onako sva, znači desna ruka, četiri rebra, levi skočni zglob. Sve si to polomila. Sve, znači, katastrofa, gipsevi na sve strane. Okliznula se žena i pala s mosta. Da, da, pala sam s mosta i to peške, pazi. Da, da, znam priču. Preparkirala auto i nešto me neke žene pozvale ovako. Ja gledam, u nje je zaboravila da most nema ogradu, znaš. Znam si, padneš s mosta. Ali padneš tako, ti kad ideš na stepenicu, pa znaš, ono nekako se zateturaš, pa imaš oslonac. Padneš punom težinom dole. Ne, ne, ja sam nestala. Nestala sam s mosta. Sačuvaj Bož. Znači, strašno. Ali si nestala. Nestala je dole u neki potok bio, šta je bilo. Hvala Bogu sve kako treba. U kom smislu to kažem? Zato što u Srbiji se smatra da zaista žene, kada pređu neke zrelije godine, ne moram da prebiram, ali i 50-u, i 60-u, 70-u, da one služe samo za čuvanje unuka. Sramota ih je često da javno pričaju o svojim fantazijama u četiri zida. Čuje se i ona pogrda rečenica, vidi baba pa se zaljubila. Ili vidi kako ih nije sramota matori pa se drže za ruku na ulici. Vidi kako ih nije sramota matori pa se grle za stolom. Sigurno ste to čuli hiljadu puta. Ne znam da li o sebi i o drugima. Da li imate takvo iskustvo i šta zaista mislite da priliči jednoj ženi u zrelim godinama? Da li da sedi kod kuće, čuva unuke i gleda televiziju? Ili bre da ide i na romantične večere, ako treba i da vodi ljubav, ako treba i da se drži za ruku. A to je samo kod nas. Je sve ono što... Čemu je problem? Priliči je sve ono što želi. Što njoj prija. Šta priliči? Samo što je prija. Šta ona želi? Šta ona želi, to joj priliči. Ne, jedino što je priliči. Kod nas vlada ta pama. Nema veze, ja pitam sad šta priliči. Evo, ja ću... Priliči im sve. A da i u Rumuniji je bilo tih naznaka. A i one su sve po inostranstvu i sad mogu one to isto da potvrde. Tamo jednu bakicu, neko koja ide sa štapom, ona je obukla belo ili roze ili plavo. A kod nas čim ima nekih 50 godina, ona je crno odmah. Šta si, odmah je kritiku, šta si to obukla? Šta sad gola ramena, šta sad minići, šta sad, da. Samo onako kako se... Sada Vera, kako možda obučeš Miniće? Ja ovaj nije... Miki Mila, ne! Daš mi, ne daš mi, Rama!
nije, on je srce od papira, pa da ti ga dam. Kao vizit kartu, ne dam si, opadaš u stavne. Uživo sam imala privilegiju. Što ima milionske preglede na svim društvenim mrežama. Svaka ti čast za ovo. Čak si ti... I čak sam i ja na Maldivima proslavila. Tako je, proslavila i slala si. Dobar čovjek. Dobar, dobar. Šta vi od svega ovoga radite? Ko je? Ovo što sam navela. Jeste grlite, jeste ljubite, je sve. Sve po redu. Je stvarno, i na javnom mestu. Pa dobro, mislim sad. Ja se, Boga mi, držim za ruke sa mojim mužem. Ja se poljubim kad mi to... To. Kad poželim. Ne preterujem, naravno, jer to ipak nije moralni kodeks. Drugačije ipak doživljavam te neke stvari. Ali u suštini, strašno volim da vidim mlade zaljubljene. Ne, mlade, pričam za ženu u zrelim godinama. Čak, zapravo, htjela sam da kažem, strašno volim da vidim stariji bračni par koji šeta, koji se drži za ruke. Meni je to tako slatko. Toliko to lepo izgleda, toliko su nekako... Jel idete na romantične večere? Sa 30 godina ja sam isto mislila da moja majka, koja je imala tada 50 i nešto u najmanjoj godina... Ne prilično. I sad ja kupim ženi sako, suknju preko kolena i ja mislim da ona tako treba da se obuče. Tačno. Ona farmerke, vozi žena bicikl, po hotelima idu oni. Kažem, Bože me sačuva, je ova moja majka poludela. Jel me razumeš? Kako da te ne razumeš? Nisam je mogla da razumem. Međutim, ti moraš sve da prođeš da bi razumeo. Sada ne da razumem, nego se divim kada vidim. A što se mene lično tiče, pa ja nisam obraćala nikad pažnju, nisam živjela zbog okoline i nisam obraćala pažnju, tako da jednostavno... Dobro, ali se diviš kad vidiš tako neku staru? Pa naravno, kako da ne. Upravo sada kažem, sada da. Sa 30, Boga mi, imala sam te predrasude. To, to. Sam mislila da se umire u 50 godina. E, to je tema. Da je kraj života, da je gotovo, odcrtano, otpisano. Ne, kad nam kaže umro, 40 godina kao... Da, kao mlad čovjek umro. Ja kažem, gde mlad, bre? To su samo predrasude. I treba da dođete u taj stadijum životni do... U te godine. Da shvatite da su 50. nove 20. Tako je. Pa mladost je sama po sebi lepa. I videti mladi bračni ili momka i devojka je potpuno normalno. Šta ti radiš od ovog što sam ja navela sve? Pa ja volim da izađem isto tako kad imamo mi neke svoje povode, neke svoje datume koje proslavljamo. Isto tako volim onako sveće. E se i grlite danas i poljubite se na javnom mestu. Sve, sve, sve. Naravno, sasvim normalno. Sasvim, da. To sam htjela da čujem. Pa meni je to potpuno normalno. Znam, ali mnogima nije zato. Biljana Ćulafić, danas sa nama, koja je partnerski terapeut i porodični terapeut i terapeut inače. Biljana... Strahovi i nesigurnosti su razlozi zašto žene odbacuju ideju o starenju, tako kažu. Koji su to strahovi najčešće i kako ih pobediti? Izvoli. Hvala na pozivu. Ljudi se plaše da će biti odbačeni, što je velika predrasuda. Tačno. Dakle, jedna je stvar negovati sebe, jedna je stvar šminkati se lepo. To je jedna stvar i to možemo uvek i u svim godinama. I neće biti odbačena zbog toga što su starije, zato što muškarci mnogo vole i vršnjakinje, zato što imaju slične poglede na svet, imaju slične vrednosti i mnogo bolje se razumeju. E, neka si i to rekla, stvarno, bravo. Stvarno je tačno. Jedan moj prijatelj kaže, meni se stalno udvaraju tako, nabacuju neke mlađe, ali kaže, ja ne želim da budem sa nekim ko će meni uskoro reći tata, ili obraćaš mi se kao roditelj ili slično, nego baš volim da budem sa ženom koja je moja godina. Ako žene dođu u situaciju da imaju strah od starenja, nema veze da li je to strah od bora, da nisu dovoljno atraktivne, nisu više dovoljno lepe, da im neće ljubavni život biti kao nekada, strah od samoće, pa čak i strah od smrti koji je vrlo prisutan, kako da u nekom vežbom ili na koji način mogu to brzo da pobede, da ne bi došle one faze anksioznosti, depresivnosti, panike, straha i već čega. Imaš li neku situaciju?
Da, pa dobro, mi treba da se suočimo. Ako imamo neki strah, nećemo ga maskirati time što ćemo stalno ići da se pumpamo botoksom ili što ćemo iznurivati telo nekim fizičkim strašnim vežbama, onda je dobro obratiti se i za stručnu pomoć i reći ja imam neke velike strahove, ja se jako plašim. Generalno, ljudi koji su jako anksiozni i uznemireni mnogo žive u budućnosti, a ljudi koji su depresivni... Samo sada. Da, ljudi koji su depresivni mnogo žive u prošlosti i najbolje prolaze oni koji žive ovde i sada. Bravo. I mislim da su ove dame divan primer prihvatanja svojih godina. Ja imam puno klijentica u 50-im i 60-im koje kaže da se sad osjećaju najbolje, su konačno prihvatili svoje telo i da imaju jako živ i lep seksualan život. Bravo. I da su i dalje privlačni svojim partnerima. Dakle, pitajte se sa kim ste to vi, pa vam on podgreva taj strah od starosti i govori vam da ste debele, ružne, ili vas stalno poredi sa nekom mlađom ženom i kaže vidi kakva je ona. Dakle, birajmo dobre odnose, birajmo dobre partnere, pravimo prave izbore u životu, odbacimo one prijatelje koji nam urušavaju samopouzdanje i oslobodimo se onih partnera koji nas čine da se mi osjećamo loše. Bravo, bravo Bilja! A ja mojim devojkama da sada poklonim nešto da oni izgledaju ovog leta još lepše. Znate da ja uvek neki detoks tu spremim. Probale ste sve, ja sam samo publiku da informišem. Dakle, ovoga leta pripremili smo vam specijalni popust. Danas, 10% na sve poručbine proteinskog detoksa by Sanja Marinković. Ovo što vi probate ovde, nešto je malo kiselo, to je prvi jutarnji zlato kod tebe. Ovo su dva proteinska šejka od bademovog mleka. Sve je posno, da znate. Čist vitamin C. Može? Moje drugarice pod grupom Alkos su mi rekle obavezno Cale donesi neki detoks. I ti ćeš im poneti. Jer mi smo u grupi Alkos i pozdravljam moje drugarice. Da, da, može. Ovo je nešto jabuka, nešto. Jeste, to je popodnevna užina, to sam ja recimo malo prepila. 2 do 4 kg manje, smanjeno oticanje, izbacivanje viška vode. Moram da kažem da može da vam obnovi, čak i koža može da vam izgleda lepše i čistije zato što ste izbacile sve one otrove koje su se skupljale. Dovoljno je 3 dana. Ovo su samo obroci. Kako da izdržite? Lepo. Da vodite račun o sebi i da zavolite sebe. 062-822-2405, to je broj telefona na ekranu. Naručite, stiže vam na kuću. Sanja, obroci su, ja ih naručujem. Predivno mi je. Hvala, Cakana. Ja moram još nešto. Ukusno je vrlo, moram da kažem. I još nešto. www.adriamaster.com je online platforma pre svega za edukaciju, ali za edukaciju da radite na sebi. Možete da naučite neki strani jezik. Možete da saznate nešto novo od Siniša Ubovića. Možete da naručite nešto novo kada je reč o fotografiji. Danas je popularno i tekako ovladati dobrom Instagram fotografijom. Ali moram da kažem da možete da dovedete svoje telo do savršenstva pomoću vežbi koju je osmislila Marija Savić-Srećković. Za samo 999 dinara. Sad kupite, imate aplikaciju koja traje 28 dana, vežbate svaki dan. Ja sam moderator vežbi, a vežbe smislila Marija. Tako da izvolite, čekamo vas. Vežbate gde god. Zahvaljujući Mariji, da. Je li ima neki trik kako da žena zrači samopouzdanjem u najzrelijim godinama? Ma znaš šta, ti se rodiš kao baksuz ili se rodiš kao pozitivan čovek. Bravo! Aplauz! Stvarno je tako. Ali stvarno je tako. To je živa istina. Ne možete vi svoje ni rođeno dete... Pa rode se ljudi, jednostavno to im je energija, to im je negde. Ne možete da ispravite pa da je najrođenije vaš. Naravno, svi mi to imamo ponekada i to stoji svaki čovek na ovom svetu. Ali postoje ljudi koji su ceo život pozitivni i u 20, i u 30, i u 40, i u 80. Jasno. Da, a postoje baksuz i vredno. Ali čovjek kroz vremen... Pa ne, dobro, ali ima neki trik za toliku količinu samopouzdanja, bre. Žene gube samopouzdanje s godinama, znaš. Pa nema, ja znam i neke... Zavisi kakav život žive. Ja znam i neke žene koje su mnogo zgodne i lepe i nikada nisu imale, nikada su trebale da imaju. Ma sve ide iz glave, bre, zlata. Sve ide iz glave. Ali je stvar prirode. Sećate se one fotografije kada se maca gleda u ogledalo i vidi lava. Ili tigra, nije bitno. Neka divlja životinja, mačka. Znači, ako tako uđeš, gde god uđeš, otvaraju ti.
kao lap. Nek si rekla, Cale. Neka sam. Zaista je to bitno. Razumela. Ali to moraš, jako je pa rekla i... ovo moje košulte rekla. Pa to, jeste, moraš to da nosiš se rodiš, nosiš to ne može sebi. Sad kao da i aktiviraš to, kome hoćeš, kome nećeš. Da, da, kada vam se udvaraju mlađi od vas, šta pomislite? Šta gledaš u mene? Da, baš Vera, si našla. Ti imaš najmladalačkiju energiju meni... u studiju. Da, hvala ti. Jeste. Misliš da dobro... No, generalno si nešto tako sva mladalačka. Pa jesam. To, kako kaže, rođeno. Ne možeš ti... Da. To je rođeno. Rođeno. I mene ponese sve. Ja ne znam tako kako je. Da komentarišem. Ja sam stvarno osoba, ja znam gde god uđem i samo pogledam njih, rašem ruke, oni su svi... Jeste! Evo, kod njih kad sam ušla u šminkanju su... Jeste. Kone su odjedno zabezeknule, ne mogu da veruju. Ti si sa nama, joj, kako ne... I kako, odakle to? I, pa, volim taj narod. Ja volim narod. Mi smo se obradovali. Mi smo se obradovali kad smo vidjela Vera. Jasno, sve su se, sve su se obradovali. Eto, majke. I Vera nama. I ja sam njima, naravno, u svakom slučaju. A slušajte sada, apropo tih godina, znači nećete da mi kažete kad vam se udvaraju mlađi, šta pomislite? Ja ću da ti kažem. Da, ne mu pali majka. Šalim se sada. Ja ću da se našalim na svoj račun. Kad kažu udvarati se mlađi, ja kažem pa nije teško biti mlađi od mene. Ne, ne, sad... Ok, šala. Ajde sad da ispričam jednu doskočicu, jer to gledaoci vole. Ajde, dugo nisam, reče Cale. Kada se jedan mlad momak udvarao jednoj ženi u zrelim godinama i rekao je toliko ste vi lepi, zanosni i šteta što imate toliko godina. Aha. A ona mu je rekla, pa vidi mališe, ni ti se ne bi skuvao u prvoj vodi. Pa nek mu je rekla. Čekaj, jesi imate mlađe partnere? Ćano, tvoj suprug je mlađi? Jeste. Moj muž isto. Isto, isto, dobro. Moj muž je isto godište. Isto godište. Zlato, tvoj partner je mlađi? Bilo ih je i mlađih i starijih. Dobro, neću da... Nisu bile sad, ne znam koje baš. Ali bilo je Vera, je li Raca? Malo stariji. Malo stariji, dobro. A da vas pitam nešto. Glumica Ceca Bojković svojevremeno ispričala da kada je pitaju koliko godina ima, ona kaže, ja uvek dodam koju više. I onda narednih par minuta uživam u tim komplimentima i kažu, ma nije moguće, dugoš toliko i tako dalje. Kada vas pitaju za godine, šta vi obavezno kažete? Imate spremnu rečenicu? Najgore je kad mi kažu, recimo, koliko imaš godina, pa ja kažem, onda kažu, super izgledaš za svoje godine. To je znači ono... To je katastrofa. Ono je stvarno... A ima dalje. Ja se našalim i kažem 183. Stvarno? Mislim, visoka. Visina. Jao, pa ne, ovo je hit. Ovo je hit, ovo je hit. Šta kažete? Dobro, stala sam negde, ali sam zaboravila. Izvolite, kolegini. Ne, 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 ajde, vrati se. Vrati se, vrati se. Vrati se, gotovo je, gotovo. Ne, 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 vratit ćemo te. Ne, najgore od svega kad me tako neko pita i onda kaže, jao, pa super, ti izgledaš za svoje godine. Katastrofa. Ko za svoje godine? Da, da, znam, ja to mrzim. Ali zato ima odgovor. Koji? Jedna divna dama. Divne izgledate za svoje godine. Mališa, ja izgledam dobro i za tvoje godine. I to je tačno. Da, toliko je zbog studija. Ovde neki Mališa prisutno. Vera, kad te pitam koliko imaš godine, koji je onaj tvoj odgovor čuveni? Moj odgovor, kako te nije sramo... Tišina vas, četiri. Ajde, ajde, zlato ne ti ne pomoći. Ajde, ajde. Kako te nije sramota? Gde se dame pitaju za godine? I on pod crveni i kraj. A kad te žene pitaju? A žene ne pitaju. Žene ne pitaju, da. Žene su pitale, evo, moram ovo da ispričam. Može. Moju mamu, pokojno, nažalost. Evo, htjela sam nešto da kažem apropo onih godina 40-50 kada je moja majka imala... Ajde, može. Ajde, prvo to pa ću da... Može. Kada je moja majka imala 30-40 godina i sad neko ima 50 godina, ona je govorila, to treba samo ubiti. Čim dođe 50 godina, to treba odmah ubiti. Kuku! Slušaj, ali to bilo je... Da, to je nekad bilo. Svi mrtvi majku ti odas. I kad je došlo da ima ona 50 godina, ja kažem, majkoš, rekao, pa šta si ti rekla, 50 godina? Joj, nemojte još malo, ostavite me. Jo, slatka. Ali kad tebe pitaju, da, šta kažeš? Kad su pitali moju mamu tamo čačanski taj kraj, kaže, bogati Maro, Marija se zvala, bogati Maro, koliko Vera ima godina? A ona koliko je mudra bila, kova Zorana, da ne, no comment. Dobro, kaže, e, boga mi, to morate nju da pitate. Znači... Da, nema šta. Ja obično kažem koliko ti treba. Koliko ti treba, bravo.
Šta ti kažeš Zlato kad te pitaju? Ti kažeš. Ma nemam bre, nikakav problem. Ja... Ona odmah izgovori cifru. Pa ne, mislim, ne razgovara s njima. Ne, ne, kaže ona. Ona kaže, ti kaže. Ne, ja uvek, mojeg oca meni to često govori kada ja, kažem sad 60 godina, kaže, ali ona se ljuti. Dobro bre, svoj dana, što dodaješ sebi stalno, kaže godine, znaš, pošto se mi zovemo svoj. Pa kažem, pa dobro, 58 ili 60. Sećate kad smo bili mali, dodavali smo. Ili 60, da. Dodavali smo, a sad... To je rekao to, a ona kaže, i mnogo tu znaš. Pa naučili smo to. Pa nemoj, kaže, ti stalno bre laže, stalno dodaješ sebi. Da, da ti namerno, da ti onda si sedive. Pa ne, ne, nego zato, pazi, ja sad trebam, pazi, imam 58. Šta ti imaš 60 godina? U julu. Znači, 59, zamisli sad da kažem 58. Kad ja imam 59, sad za mesec... Divna izgleda svoje godine. Nemaš još, žena, ali ti nemaš još. Ali ona mi za tih mesec... Da, ne, da ti da dodeš. Pa čekaj, si kaže, što ti sebi kaže dodeš? Nisi ih napunila, bre, ko je sano? Jel ona divna izgleda za sve? Divna izgleda za sve godine. Ali čekaj, ti sam još jedno pitanje. Šaljeno se, naravno, mislim, potpuno je besmisleno pitanje. Ali ne, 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 često se to pitanje postavlja zbog toga. Jeste, ali zaista mislim da nema razloga kriti godine iz razloga što sve godine imaju svoju neku lepotu i vrednost. Pa da, ali nekad ti mladi ljudi, vole da ni podoštavaju. Da li misle da su pod staklenim zvonom i da neće ići dalje? Pa naravno. Do nas je kako ćemo da ih nosimo. A čekajte sada, znate onu čuvenu koja kaže to nije za ženu njenih godina? Znate kada kažu bilo da je reč o odevanju, o ponašanju, o ne daj Bože nekim mlađim partnerima. I to je, kažu, ništa drugo nego pokušaj da se žena i na taj način obuzda i kontroliše. Znaš kad kažu? Zbog čega mladost trpi i dozvoljava sve, a kada dođeš u neke zrelije godine, onda postoje te, znaš, onako, ovo je od 50+, ovo je 60+, ovo je 40+. Biljana Ćulafić, to je pitanje. Zbog čega mladost trpi i dozvoljava sve, a starost ništa? Nažalost, i u zapadnoj kulturi, a i kod nas, se prosto je rasprostrat mladosticizam. I kad pogledamo filmove, tu se pojavljaju uglavnom mlađe žene. I glumice iz Hollywooda kažu da posle 40. godine jako teško dobijaju uloge, pa imamo i primer Nicole Kidman koja je svašta uradila sa svojim licem. Nažalost, mnogi podležu tom pritisku, ali ja bih vas podsjetila da u ovoj zemlji sa 18 godina svi smo punoletni i negde u 25. se završava adolescencija i do tad možemo nešto i da odbijemo na mladost. A nakon toga zaista je nekako ružno i nekulturno nekoga komentarisati kako on izgleda. Svi smo slobodni da izgledamo i da se oblačimo kako mi želimo i kako se mi osjećamo. To je nešto najvažnije i vrlo je važna ovakva solidarnost koja se propagira među ženama u ovakvim emisijama. I divno je što su došle ove divne žene da nam prenesu poruku koliko je važno podržati se međusobno i koliko žene mogu biti prelepe i u svojim 50-im i 60-im. Bravo, hvala. Imam još jedno pitanje. Izvolite. Nedavno su mnogi na svetskoj sceni komentarisali izjavu Jane Fonde, koja ima 80 godina, koja je rekla, ja imam 80 godina, ja sam svoju radnju zatvorila. Znate na što je ona mislila u tom trenutku. Da li postoji, Biljana, gornja starosna granica kada je reč o strasti i o ljubavi za jednu ženu? Nema gornje granice. Ja sam radila kao partnerski terapeut i u staračkim domovima. I moram da kažem da i tamo cveta ljubav. Zaljubljuju se ljudi u 80. godinama. I ja tamo njima kao terapeut nisam toliko ni trebala. Ja sam se više divila kako oni i dalje umeju da poklone pažnju svom partneru i partnerki. Čak kad sam ih pitala kako vi rešavate vaš problem, kaže pa svako ode u svoju sobu, pa posle kad se odljuti, onaj prvi koji se odljuti, vrati se ovom drugom i mi nastavljamo našu ljubav. A strast, Biljo, a strast? Da, i velika tabu tema je i seks, odnosno predrasuda da ljudi u poznim godinama nemaju seksualni život. To nije tačno. Mogu da imaju i to i u svojim 80. i 90. praktično do kraja života. Stvarno? Da. Pa bravo, nek si rekla. Zato što se mnoge mlađe žene boje da će im ta strast i ta seksualna aktivnost sa godinama postati sve manja, da će biti one manje strasne, da se neće osjećati poželjno, da neće imati tu vrstu seksualne energije. To nije tačno. To nije tačno, ali taj strah se javlja često kod žena koje imaju muškarce koji su seksualno disfunkcionalni, odnosno imaju
nizak seksualni libido i slabo sa njima spavaju, da kažem. Slabo imaju te odnose i onda oni optužuju sebe, a nije problem u njima, nego je mnogo češće problem u partneru. Nek si rekla. Neka si stvarno. E, hvala ti. Aplauz jedan bar. Znači, ovo ići u reprizi. Ja bi da ovo se pušta na repeat. Hvala, Bilja, uključujem te ponovo, bila si maestralna. Ja moram samo da kažem da većinom sve žene u zrelijim godinama imaju svoje Instagram profile. I te kako se slikaju, vode računa o sebi, bave se i tom vrstom svog društvenog života, osim Zlate. Nemam ni ja. Ali ja znam, mnogi bake imaju. Moja mama ima, ona prati svoje unuke. Dakle, većina baka, recimo, kod strakinje u školi imaju svoje Instagram profile. One su u toku sa životom koji imaju... Dobro, pa nisu bake više ono što su nekada bile. Bravo, cakana. E, zato ja moram, ne zbog toga, nego inače, volim da promovišem ovde i one koji se kvalitetno bave Instagram profilima, ne samo ličnostima iz javnog života, već inače, oni koji na taj način promovišu neki svoj posao, promovišu neku svoju zanatsku delatnost, promovišu neki svoj kompanijski uspeh, žele da plasiraju neke svoje proizvode, da to učine putem agencije koja je za to školovana, bavi se time, da rade obrazovani ljudi koji će na pravi način voditi računa o vašim profilima. Super Digital agencija, ona koju ja volim da promovišem u ovoj emisiji. Dakle, izvolite, pozovite ih ukoliko želite da unapredite svoje društvene mreže. Hvala puno. Kada je reč o darivanju, mnogi se žale kako ovde u emisiji, to ja stalno ponavljam, samo vi dobijate poklone, a publika nema poklone. Zato sad njima ja. E, zato sada preko moje društvene mreže, mog Instagram profila, svake subote imamo darivanje. Dakle, svake subote nešto darujemo i danas nešto fantastično za sve vas koji sedite kod kući i gledate ovu emisiju, uđite na moj profil, pronaći ćete rubriku darivanje, tu vas čeka nešto interesantno. Izvolite. Vaš komentar na sledeću tezu, a čuje se sledeće. Da su sa godinama muškarci sveži, a žene zborane. Da su sedi muškarci otmene, a žene ako su sede, one dobijaju epitet starice. Da zrelost muškarce čini privlačnim, a ženom zrelost čini mudrom bakicom. Vaš stav na ove teze. To sve zavisi od žene. Od žene? Od žene, da. Ja ne dozvoljavam da moj muž izgleda bolje od mene. Nek si rekla cakana. Možda izgleda samo tu blizu. Tu blizu, normalno. Nema šans. Jel imate komentare i vi? A ste se učutale. Pa ne, ali ja stvarno mislim da je to opet tako individualno. Ali ovo, verujte mi, istina. Pa istina je. To je najžalosnije što to jeste istina. Kao on izgleda se bolje s godinama, vidi nju. Što smo mi i bake, i kuvarice, i čistačice, i domaćice. I pevačice kad treba, i sve to treba. Bravo, vi ste sve to. A oni su strašni šmekeri zato što su samo dobili par sedih i malo borica. A možda im je narastao novčanik u tim godinama, pa možda zbog toga, jer oni su uglavnom glave. Ali je tema to kako sad muškarci dobijaju na značaju jer su šta. Ajde, slažem se, svaka ti je tačna. A ja mogu da kažem, neću da kažem da volim da on ružnije izgleda od mene, naprotiv. Ja volim da izgleda lepše od mene, jer Veru Matović, kao svi, znaju kako izgleda. I sad svi se ugledaju, pošto moj suprug nije... Kako li izgleda rad? Odavno ne ide sa mnom, naravno što on to neće. Tako da niko ni ne zna. Ja, malte ne, i kad ga negde vide, ja moram njega da doteram da on bude lepši od mene. Da kažu, a lali joj Vera! Bravo, ima i toga. Majke, ja volim da izgleda. I da je podučeno da... Jer one bi kazali, jao, kako može sa onim da ide? Znači, to je kao, možda nema veze sa temom, ali ipak ću reći ili lepo. Sutra imam koncert. Milena Dravić ima onu čuvenu izjavu, nisi lepa kada ti sirovina kaže da si lepa, lepa si kada džentlmen zaćuti pred tobom. Tačno, znam tu rečenicu, znam tu rečenicu. Bravo, bravo. Od uvek su, u stvari pre toga želim nešto da vas pitam, zašto se u zrelim godinama žene trude da ostanu mlade, a muškarci da ne ostanu bez ušteđevine? A obično je tako. Ali, mislim, to je... Pa malo pre sam rekla upravo to. E, kaži će, zašto? Ti ideš unapred, ti si pre vremena. Ne, zato što im to daje samo pouzdanje. Žena. Pa ne, jeste, ovo je tačno. Pa ne, žene, upravo zbog onog malo pre pitanja, da kao žene ne mogu da prate muškarce
u tim nekim godinama, oni se trude, verovatno imaju potrebu nasušnu da... Misliš na ovu seksualnu energiju o kojoj priča Biljana? Da, da, da. I onda, verovatno, im to nekako daje sigurnicu. Kompenzacija neka. Ne, ne, muškarci u tim nekim godinama žele da budu strašno dopadljivi mlađim ženama. Jeste. I onda posežu za ušteđevinom. Tačno. I posežu... Pa kako drugačije? Nekom ušteđevinom. Ženinom, uglavnom. I uglavnom, nažalost. Ženinom, uglavnom. Jeste, jeste. I onda to kreće tako. Žena, pritom, pored silnih obaveza, ne pada joj na pamet da će taj neki da posegne za njenom ušteđevinom. Da, da. Jeste, jeste. Ne, ovdje. Pa ima ovlašćenje. Da. Ma to, svašta su žene doživljava. Kartice, ovo ono. Šalim se. Treba im samo parirati. Ako zna PIN kod. Treba im samo parirati. Ozbiljno. Jeste, slažem se, ali ja moram da pitam. A recite mi, kako ste reagovali kada bi vam neki mladić skrenuo pažnju ili muškarac, da mu se nešto na vama ne dopada? Ne mislim mladić mlađi, nego muškarac. Pa ne, znaš šta? Pa mislim, to se ne... A, izvijem, zato. Jako je važan način kako ti to kaže. Znači, ako mi kaže tako da ono, znaš, kao nešto naređivački ili ne, triput neću. Triput ću obući ono što sam namislila. Znači, mi smo ljudi ordinata. Sećam se, Ćano, kada si se ti svojevremeno pojavila da su imali različite komentare na tvoju pojavu. Sećaš se i na tvoj fizički izgled, i na pevanje, i na sve. Šta su ti obično tada govorili? Pa znaš, ja sam imala ceo život problem što su me jurli niži muškarci od mene. Da, samo su govori kolika je Ćana. Da, i mnogo puta iz svoje nesigurnosti hoće tebe da naprave nesigurno. A to se ne odnosi samo na njih, nego inače, kod muško-ženskih odnosa, mnogo puta iz svoje nesigurnosti hoće tebe da nabiju kompleks i onda im je mnogo lakše. Kome mogu? Ćano, popila si detoks. Ne, ali Ćano, ima ona fora. Osvanula na društvenim mrežama. Kako si ti velika, ne dušo, ti si mala. Ne, ja sam to jednom rekla. Na stepenicama u nekom tržnom centru svojevremeno ide neki dečko i sad verovatno je to bio način njegovog udvaranja, ali ja već ne znam šta je. Kaže on, ubre, kolika si, ovako gledao. Kaže me, nije u meni problem. Nisam ja velika, nego si ti mala. A tvoj sadašnji suprug? E, on je visok. On je višlji od mene značajno. Mi nemamo taj problem. Nemate, dobro, dobro, dobro. E, dobro. Ja mislim da je Biljana tu danas da nam kaže nisam dovela nikakvog doktora za estetsku hirurgiju, o tim botoksima, hialuronima se puno priča, ali ćemo kasnije da imamo neke dobre savete da žene mogu da u zrelim godinama izgledaju kao ti, Zorana. Ali pre toga ja više volim da pitam kako možemo da botoksiramo ovaj duh, da imamo tu mladalačku energiju zauvek. Biljo, kako da podmladimo duh i da li postoji takozvani botoks za dušu? Jer mnogi raspravljaju da su godine samo broj i da stanje uma u stvari određuje našu starost na neki način. Koliko je to često i kako se odupreti tom strahu od starenja i kako botoksirati svoju dušu? Pa ja bih se samo osvrnula na osobe koje su zavisne od botoksa i to su, nažalost, ljudi u 20. i 30. godinama. Misliš na ovaj medicinski botoks, kozmetički? Mislim na medicinski, kozmetički botoks. Pitala bih samo te osobe, obično ih pitam na psihoterapiji, da li ste se osjećali bolje i da li ste se osjećali voljenije i sigurnije i prihvaćenije nakon toga što ste to uradili. I ispeglali bore, u stvari. I odgovor je ne. A u stvari nas bore, odnosno život i naše misle ako smo pozitivistički orijentisani. A misliti pozitivno ne znači vidjeti sve ružičasto, već biti orijentisan ka rešenjima. I sve ove dame ovde su stvarno nekako orijentisane ka rešenjima, ne gledaju život kao na problem. A mi možemo se botoksiramo, da kažemo, na lep način, kroz druženje sa drugim ljudima. Kroz komplimente, dakle, ovo je poziv muškarcima da primete koga imaju pored sebe, da vrednuju tu ženu, da pohvale njen izgled, ali ne samo izgled, već i njenu unutrašnjost. Negujmo unutrašnjost i negujmo naše misli. Ljudi koji imaju dobre misli kroz godine dobijaju neku plemenitost i duhovnost koja se takođe vidi fizički na licu, a oni ljudi koji su baksuzi, kako kaže Zorana. Zlata. To je zlata. Da, oni vremenom, ako imaju ružne misli, svaki dan, ako su zavidni, ako se porede, izgledaju sve gore i gore. Možda su bili lepi u mladosti, ali u zrelim godinama više, nažalost, nisu. Dakle... Ja slažem se.
Dakle, birajte društvo, birajte dobro društvo koje vas podržava i birajte partnera koji vas voli i podržava i kao u cakanjem slučaju koji vam daje veter u leđa. Ovdje ja danas imam jednu, moram da kažem, ovdje ja danas imam jednu fascinantnu solidarnost ovih pet žena i mislim da je to za veliku pohvalu. Hvala Biljan ovim divnim savjetima. Meni se lično baš ulepšalo ovo poslepodne, verujem i vama. Hvala Biljo. Svi koji žele da ti pišu, da saznaju neki savjet koji se tiče lično njihovog problema u životu, mogu jer si adresa sve vreme na ekranu. Hvala još jednom. E ovako, sada će nam se pridružiti jedna dama koja je mnogim i damama i muškarcima vratila samopouzdanje i mladalački izgled. Između ostalog i Zorani Pavić. Sa nama je danas vlasnica laserskog centra Mirjana Đorđević. Bravo, Mirjana. Aleksi, došla. Aleksić, izvini. Aha, jel ćemo ovako, može. E, dobro. Mirjana, odmah da se osvrnemo na Zoranu. Kako je Zorana Pavić vratila svoju devojačku liniju zahvaljujući tebi? Mi možemo na ti, pošto se znamo i privatno. Jeste. Pa, Zorana je kombinovala više lasera i aparata. Zeronu, Emerald, Venus Legacy, o kojima smo već pričali, koji preoblikuju, tope masne naslage, zatežu kožu, rešavaju problem celulita, sve ono što treba. Kriolipoliza na nekim delovima gde je to nemoguće laserima, tako da je Zorana sad top. Moram da kažem, Zorana, naravno, ti si i dovela liniju do savršenstva jer si između ostalog i pazila kako se hraniš. Ovo su samo neke još, da kažem, tretmani, neke aparature koje ti pomognu da samo taj višak kože i sve ono što ide kao posledica kad se gubi višak kilograma dovedu tu liniju do savršenstva. Sam u pravu ili nisam? Izvoli. Ne da si u pravu, svaka ti je ka njegoševa. Znači, ja mislim da je Mirjana prava reklama za laserski centar Mirjana. Jeste, izaš fenomenalno Mirjana. Spontani na najavljeni aplauz. Da. Ona je jedna žena zmaj koja pomera granice, grmelo sevalo i kakve god bile okolnosti, ona ide dalje, saznaje šta se novo dogodilo, šta se novo pojavilo i u tom smislu je van serijska. Ali ja sam Bogu zahvalna i Mirjani što sam ponovo ona... Moram da samo nešto primetim, izvini da te prekinem. Dobili ste sve na poklon po voucher jedan koji možete iskoristiti. Mogu ja da iskoristim Mirjan ovaj? Može, ali izvini samo, Mirjana ima sad svoja dva minuta, ali da kažem, ono što je popularno u svetu sada nije da se potpuno ispustiš i da budeš mršava. Mislim, ja jesam mršava, pa jesam. Ali da imaš takozvani taj body shape. Znači, da imaš telo kao Venera. Stižu još dva nova lasera u laserski centar Mirjan. O čemu je reč? Ja mislim da sad trenutno će ići fotografije. Reč je o Nueri koja zateže kožu. Znači, sad jednim do dva tretmana fenomenalne rezultate pravi. I o novom laseru na celom telu. Ja ću doći za stomak. I laser Mia 6.0, čiji smo, mogu da se pohvalim, postali distributeri za celu bivšu Jugoslaviju, koji prvo vrši analizu celog tela. Postavljaju se elektrode na noge, stomak, zavisi kome šta treba, ili na celo telo. I svaka elektroda ili radi drenažu, ili radi bildovanje mišića, ili topi mast, ili rešava problem celulita. Ili ako je potrebno, laser uključuje svih šest tehnologija i radi sve odjedno. Bravo, Mirjana. Moram da kažem samo sve vreme dok je Zorana pričala i dok ti pričaš, brojevi telefona laserskog centra su tu. Tako da možete sada, subota večer, da zovete, da zakažete svoj termin, da imate konsultacije sa Mirjanom. Možda bolje od ponedeljka. Ili od ponedeljka još da bolje. Evo, postoji još jedna... Moj drugi Old Cat Orkestra kaže, Bože dragi, ja sam oslabio i sve mi se otromboljilo. Bolje da budem bumbišast nego otromboljen. Kako si ti to uspjela? Kaže, Mirjan, laserski centar. Ja samo o tome pričam. Postoji još jedna nova lokacija. Gde se sve nalazi Mirjan laserski centar? Za one koji su u Beogradu. Da, na Vračaru u Orlovića Pavla 2 i u A bloku Jurija Gagarina 22Z. Znači i Novi Beograd i Vračar su prisutni. Izvolite, čeka vas Mirjana. Brojevi telefona su na ekranu. Dakle, mogu da se jave za sve konsultacije i da zakažu tebe. A može Mirjana da ustane da je vidi naš? I u pitanju je ordinacija. Molim vas da je vidi naš. Ordinacija, naravno, naravno. Kamera 19, San Remo. Jeste, bravo. Hvala puno.
pošto Mirjana izgleda tako lepo, moram ja da se pohvalim da ovaj komplet na meni danas je Pena Atelije. Dobivno izgledaš. Jel, hvala puno. Dakle, ako želite ovako nešto, pa ove pantalone i sve ovako, adresa je sve vreme na ekranu, dakle www.penaatelije.com. Zovite, možete da zakažete svoj termin, da naručite nešto iz njihove nove kolekcije ili da jednostavno dođete i kupite. Inače, moram da kažem da je studio sa svim ovim detaljima, kao i uvek u emisiji, opremila Amfora. I još nešto. A to je Femisa... A, nije, nije, još malo. Femisan A, biljne kapi i kapsule za sve žene koje blagotvorno deluju na vaš organizam, za funkciju jajnika, hormonsku ravnotežu i plodnost. Budite lepe i zdrave uz Femisan A. I još nešto. Linea Milanović, nameštaj, mi sa njima godinama sarađujemo. Sve ovo na čemu mi sedimo, uživamo, razgovaramo, su napravili oni. Dakle, fabrika ekskluzivnog nameštaja i interijera Linea Milanović. Više o tome naredno. Želiš vrhunski interijer? Idealno uređen dom? Lokal? Ili hotel? Opremljen po tvojoj zamisli? Dizajn? Izrada nameštaja ili opremanje čitavog interijera po tvojoj želji? Vrhunski kvalitet? Sofisticirani dizajn? Linea Milanović. To su linije tvojih snova. Sofija krema za vene sa ekstraktom žlezda medicinskih pijavica, preparat broj 1 u Rusiji već 20 godina za zdrave i lepe noge. Neka bude vaš izbor. O tome naredni minut. Krema za vene Sofija. Ponos ruske nauke. Brend broj 1 u Rusiji. Glavni sastojak Sofija kreme je ekstrakt žlezda medicinskih pijavica. Ruski naučnici su postigli da Sofija krema sadrži preko 100 biološki aktivnih supstanci koji intenzivno lekovito deluju na krv i krvne sudove. Sofija krema za vene usporava dalji razvoj simptoma oslabljene cirkulacije. Možda se nekome čini da je ovo lak posao, ali Sofija krema mi pomaže da to zaista tako i bude. Proširene vene su moja prošlost. Kupila sam Sofija kremu i svojim koleginicama i sada smo svi u knjižari zadovoljni. Sofija krema pomaže otklanjanju umora, težine i otoka nogu. Dešava se da na poslu u ordinaciji stojim više od 8 sati dnevno, a noge su to sve teže podnosile. Našao sam rešenje. Ja koristim Sofija kremu. Sofija krema sadrži isključivo prirodne sastojke. Preporučujem je i ženama i muškarcima. Sofija krema je mudar izbor. Brend broj 1 u Rusiji. Sofija, krema za vene. Mudar izbor za zdravije i lepše noge. E ovako, holivudske priče kažu da su one najlepše žene najčešće bile usamljene. Je li to prokletstvo lepote ili predrasuda da su lepe žene zahtevnije ili zašto? Ja mislim da ne sme niko da im priđe. Ne sme niko da im priđe? Da. Pa ja mislim i kad im priđe da muškarci imaju problem, da li će da ih varaju? Ma ne, ne vole muškarci. Dobro, dobro, ajmo. Tako uspešne žene. Stalno imaju potrebu da se utrkuju sa njima, da se bore sa njima, da ih pobede u tom nekom. Te uspešne žene, svetske žene, su stvarno same, uglavnom. I to imamo prilike i da čitamo. Pa evo ja, recimo. Evo, na primjer. Svetska žena Zorana je potpuno usamljena. Da, da. Jer njoj niko ne sme da priđe. Pa ja isto mislim da malo ovako imaju taj neki gard sa samim svojim, sve što su postigle i sa tim. I da, s druge strane, prosečan muškarac, ako imalo drži do sebe, zna da nema tu šanse. Šanse, da. I onda negde ustukne, a onda znaš šta se desi? Desi se da onaj blesimetar koji je inače navikao na te korpe, mislim, pa jedna više ili manje nema veze, ali on je uporan dovoljno. I do cilja dolazi inače u život samouporni. Jeste, slažem se. Tako da, neretko završe te žene sa nekim mnogo ispod onih kriterijuma koji su i drugi nisu smeli da priđu. Jasno. No, dobro, jasno. Toga kod nas nema toliko. Ne znam, ali pitam generalno. Ima i kod nas, ali ima svuda. To je jako malo, ali govorimo o svetskim zvezdama. Ma i o domaćim, pre svega. Ajde, dobro, ja ne poznajem ni jednu baš koja nije ili niko ne zna. Ajde, bre, bila ti Madonna na slavi. Tako ne. Zlatko, imaš ti svoj stav? Meni, na jednom trenutku nije smeo niko da priđe. Pa ne znam, negde je to... Negde je to dobio si nešto, a izgubio mnogo što šta. E sada,
ljudi žive, naravno, mora da bude u skladu misle te lepe žene, da bude i lep i bogat i svašta nešto, a od ljubavi nisu videle. I onda ne možete sve... Ma ne, uglavnom se zabavljaju sa onim igračima njihovim. Pa dobro, daj... Nema veze, nema veze. Ma daj da imamo ljubav, pa nebitno. Neke ljubav, bre. Čovek je čovek, ko šta on ima. Neke doma. Ali je tu problem što jednostavno oni traže prikazivanje drugih ljudi, šta će da kažu, ne mogu kao ispod svog nivoa i onda ostaju tu bez ljubavi. Bez ljubavi, jasno. A negde osjećaju u duši da im pripada neko drugi. Što se tiče nečeg, te privlačnosti. I onda da ne bi porušili neki, eto, ugled, šta već. Zato i kažem da je mnogo teško da nosiš slavu. Ako nisi... Spreman. Pa tako je. Pa tako jeste. I ako nisi spreman, možeš da se suočiš. A s tim... Moja ljubav, moj život, nema veze sa... Ali je, nažalost, tako. Jeste. E, to je bio negde i kraj ove emisije. Puno vam hvala. Bravo. Želim vam puno uspeha u vašem poslu. Hvala Bogu, posao se vraća, tako da ćete svi lepo nastaviti dalje da uživate onom što vas čini zadovoljnom i srećnom. Pozdravite sve kod kuće, ostanite tako lepe i tokom leta. I vidimo se ponovo tamo od septembra meseca, ja verujem, na neke nove teme. Ja za sam kraj samo da kažem publici, čuvajte da vam starost ne ostavi više bora na duši nego na licu. Bravo. Vidimo se naredne subote u isto vreme. Prijetan dan. Mi se baš nismo pripremili.